Znači, to je ta vrzina što je rekao ovaj gazda da treba da iskrčimo. Jeste, to je to. Ja ne znam šta nas sve da lata treba ovde. A ne znam, ima mnogo posla. A joj, ima kilometar nizbrdo, Bože gospode. Pa ne znam, deli on da dođe da se pogodimo, ja ovo ne znam za koliko ti ne bi radio ovo. Pa ja ne vraću ispod 10 dinara na sat. Aha, ne znam da će plati toliko. Pa šta da mu radim, traži drugog. Ja, ima tu lepog posla, ovde ima da se mjesec dana ostane. Ma dobro. Uopšte ne znam što kaže šta ćemo. Koliko li ćemo kosa da polomimo ovde? Jao, što kaže, treba razmišljati sve, to je više sira nego leba. Ma da, ja ne znam. Joj. Kako se krči brzina? Čekaj da se pogodimo prvo. Da se pogodimo, sad će da viš kako bre ovaj moj vozač bre krči brzina. Aj, kada će krči? Sad ćeš da viš, samo da viš. Čekaj, nije potjerao ni kosačicu ni ništa. Sad ćeš da viš, gledaj. Narod, ja u životu nisam vidio ovako. Šta nisi vidio? Vidiš šta je bre profi, profi majster. Svaka čast, evo roko. Jesmo se pogodili? Jesmo, završeno, nema ništa. Vidiš ove ne unamljuju. Pane te vamo svi u kola bre, idemo da vidimo drva neka za sljedeću godinu. Treba se seču. Kroz gepek. Pa nisam vajda lud. Pa ne interesuje upada, ajde. Aj. Joj, o narode, sve sam radio i čistio džak, ali ovo u životu da uđem kroz gepek, nisam. Joj, da li da stojim ja na ovom? Ovo sad ti neđeš. Kukuj da se ja ne sjebem ovde. Jel ima mesta tu da sedem? Ima. Sreća za ova vrata gornja, ne mogu se otvoriti. Rafa,
Biće da stane ručka samo u ruci. Polako. Kaki ti ovaj vozač, ne ume ni gistera ovo. Šta ne ume? Sad da vidiš. Sad da vidiš, gasa mu se kola. Sad da vidiš, da pogura, ne da sedi unutra. Pa šta ćemo? Jeli, majstore? Da zataramo traktor, čekaj. Jako metnije, jeli? Da ne silazi u kocku. Ču ti vozi se dok može. Pokušaj da je prođeš, molim te, polako. Jebi, ovo moja strana. Gas je, vem, ti žiš. Nemoj se čipne na razbije šoferku. Šumadio, šumadio. Ko bi tebe ostavio? Šumadio, joj. Ajmo pesma. Mi nećemo moći izađe. Gaz, ajmo pesma. Eve, sad će, sad će. Joj. Šta je kolamela? Kurac. Nemoj zajebavati. Daj ovo taj vat. A sad ti ovo nosiš non stop kad radiš generalno po puta. Jesi. Jeli. Ponovno kamilicu da skuvamo čaj. Nisam. A šta mu sad ono radi dole? Čačka metku. Joj, kuda izaći i na... Jedna lada niva šumarska nije tako mogla. Jeli, a jebi ti nama, jebi prodao ti ovo mene. Koji si ti, kurac? A? Koji si ti? Ja sam ovaj radnik od ovoga gazde. Bivši ili sadašnji? Sadašnji, radimo svuda po šumi i svuda idemo. Aha, pa lepo. Joj, ja nisam vidio lepše i duži auto. Nego, koliko bi ti tražio za ovo? 750 euro. Druže, dođi čas. Ajmo da vidimo, da iskupimo nešto para, da mi ostatke uzmimo.
Hajde, valja nam za šumu. Pa što za šumu, na šta, ja bi ovo, kako bi se zove, da ubacim još, pa još neku jaču muziku, ima se kućemo po Milanovicu. Hajde, idemo u subotu ga probam. Čekaj, ve, ti, a je, može da ti nemamo kaparu? Šta mi to za benzin? Što? Evo, šta, ima dosta. Pa vi to mene zajebate, a? Jo, jo, hvala. A čekaj, ko će da nam održava ovako uzmemo? Ljudi, znate li vi upade? On mora 3 godine da nam održava. A čekaj, ajde, ako uzmemo ortačke, koga će više da bude, da se ne postavljamo opet? Ma dogovorit ćemo se. Nemoj posle to, kaže, kako kaže, ono ortačka, kako bi uvijek bila za letvama. Ja dobro, ne znam šta vam kažem. Damo mi kaparu, pa ti nama da daš. I na šta ćemo, na šta ćemo? Da vidimo sa gazdom da on njemu da pare, on ima. Pa ćemo mi da odradimo. Da odradimo. Ima da radimo 10 godina. Gdje mi gazda? Motor, kad ćeš odradiš? A? A motor? Kakav motor? A što si? Pa neću motor, motor je prevazići, on hoću kola da ima. E, dobro. Vidiš, pa vidi, oj, kako je to, Bože gospod. A čiji je ovo proizvođač? To ti je Nemac. Nemac? Dođi vamo, gazda. A? Je možemo se dogovorimo da nam ti ovaj kako se zove da daš ovaj kopare, a mi da ti ovaj. Da kad ćeš da odradiš to? Pa ima 10 godina. Koji 10 godina? Pa još motor nisi ni počeo da odrađuješ. Neću sad motor, hoću ovo. E pa ne može, hoćeš nećeš, ima motor i završeno, nema ništa. Dođi da vidiš ti ovdje, jesi razumiješ ti šta? Šta da vidiš? Viš ti koliko je ovo odnosno na onaj motor? Šta ćeš sa njim? Ovo je... Viš da je ovo... kontrolek. Kako Trulex, vidiš ti kakve avionice ima, ovo ne može da satruli još 100 godina. Ne može, još 2 godine ne može više da ni da stoji. Ti znaš kad je? Joj, ala ide! Joj, koliko sam srećan da će da vozimo ovo po selu. Ajmo pes, pa da će nas kuma vruću gazi. Ajde. Hvala ti, ej. Ko Bogu ti hvala. Zašta? Što si, što će da daš pare, a ja, da mi ovo uzmemo. Hoćemo. Hvala. Joj, ala tumba ako u salašu. Polako te ti sa tim, nije to više tvoje. Dali smo mu kaparu, šta? Znači, mene ne zanima. Op, op! O, narode! Ja mislim da od ovoga nije dostanu ni Tošković. Valja će cumpu, nema veća. Ovo testiranje. Ujebe. Hvala, već da to hvala ti puno. Ajiš. Ja i moj drug što radi kod tebe večeras, evo ga tu, ima ovaj, kako se zove, večeras kuhamo vruću. Dobro. A mene da povete? Ima, pa, a pršuta? Ima, tako mi je jedno malo prasence, ima zove celo selo na rakiju. I da bude celo selo šmrče belo, a? Jok, a. Ne znam. Joj, nisam sresni bio odavno. Sad ćeš da budeš kod bare, će da bude koči, jebote boga. Nis vidio to. Pa što su moćno sve? Ne može brže, jurimo 30. Cela stot. Galinka, galinka, galinka. Ko bi tebe ostavio, šumadio joj, rodni kraju moj. Šumadio, šumadio, ko bi tebe ostavio, šumadio joj, rodni kraju moj. I ali ide usprdo ko nije usprdo. Polako, polako, polako. Druže, koliko ja vidim, dok on ovo dotjera do kuće, mi nećemo imati šta da vozimo. A šta je, ne znam da kupujemo onda. Polako, gdje ti druže, sad ti. Oooo! Oooo!